su nam mali crni, u crnom mogu broj, ne obožite. Nije reza, nego kako ono? Divko. Da, Antoni Divković, da. Minuta, da. A to je te pol minute bilo. Prevasi, da. Znači tri puta pa ti, inače minuta pa Bogu. E, Božić, još 30 sekundi ostavi. Da, jer minuta je odmora. Više ono naš, da ti kreniš ono tu-tu-tu-tu-tum. Nego nema naš ono metriljezac i to je to. Božić, Božić, još plus 30. Uh-huh.
6 minuta da je na boru, znači. Znači 6 boru je po 7 minuta. 15 minuta. Je bilo veće? 6-7. Moja nata je 2000. godine i sad ispada da su spustili granicu da bi mogli uopće da puni broj. Pa znači da će to je normalno, ajde rec. Juniori su, pola junija je uvodio tu na nata. Mislim, da se dao svakom po 200 kuna da dođe na nesim, pa bi te pitao.